Ja hoću da vam zaželim srećan dan, Svetski dan Roma. I da vam kažem da ste vi u Pirotu potpuno ravnopravni kao i većinski narod i trudimo se da izađemo u susret vašim problemima. Kao što vidite, ovdje ima i lepih kuća, lepih ulica. Ja mislim da retko gde u Srbiji romsko naselje jeste ovako lepo uređeno. Mi smo u proteklom periodu, sarađivajući sa mesnom zajednicom, a sarađivat ćemo i dalje, rešili i asfaltirali neke ulice, vi znate koje su to, Savska, Timočka, Rasadnička, uradili malu kapelu, znamo za vaše probleme sa proširenjem groblja, ovdje ćemo uraditi neke kuće za Rome. Preko Helpa smo pomagali neke ljude koji se bave sakupljenjem sekundarnih sirovina, imamo i javne radove za vas i mnogo toga sarađujemo sa nevladinim organizacijama i sad ćemo na kraju ono što možda i najviše interesuje mlade iz ovog dela naselja, uraditi jedno lepo igralište za vas. Znači, vrlo brzo će biti asfaltirano, a Bane mi je rekao, direktor direkcije, što je i mene raduje, da ćemo prema groblju napraviti i nekoliko redova tribina, tako da ćemo odvojiti vizualni grad.